E tako, pričali smo dakle u prvom delu emisije nešto o zdravlju. Nadam se da su se ovi muški gledaoci zainteresovali za temu i da će u svakom slučaju imali problema ili ne otići na pregled. Kao što je doktor rekao, bilo bi dobro da svaki pacijent, odnosno svaki čovjek preko 40 ili 50 godine ode na jedan preventivni pregled zarad bolje budućnosti. A mi prelazimo na neke druge teme. U pitanju je umetnost. Sa nama u gostima je Aleksandra Dević. Aleksandra je dobitnica stipendije koja se zove Top 5, je li tako? U organizaciji Danilo Kiša. Šta znači ta stipendija? Reci mi prvo, ne tebi šta znači, nego šta je ta stipendija, poslije šta znači tebi i kako si se to prijavila na tu stipendiju? Znači, prijava je bila negde u junu, ako se dobro sećam, do 15. juna. Prijavljivali smo se sa prosekom i dotadašnjim uspehom. Ona znači, to jest trebala bi da podstakne mlade umetnike i uopšteno kulturno da obogati ovaj grad. I umetničku scenu, tako reći. I to bi bilo to. Svake godine se organizuje, mislim, svake godine se raspisuje konkurs. I to je to. Osim tebe, još četiri osobe, četiri devojke, ako se ne vrame, tako? Devojke ove godine. Dobro. Znaš li im imena? Naravno. Dobro. Imamo Kristinu Sudarević, Kristinu, bože, Karolinu. Karolinu Sudarević, dobro. Ona je na dizajnu interijera i nameštaja u Beogradu studira. Dobro. Zatim imamo Tot Noemi, ona studira flautu. Zatim Nataša Vasić, ona studira muzičku pedagogiju. I Marijana Buljovčić koja studira slikanje i to je to. I ti koja studiraš? Ja koja studiram sada nove likovne medije. Nove likovne medije. Ako se ne varam, to nešto ima veze sa filmom ili tako? Odnosno sa pokretnim slikama. Da, ima i toga, ali generalno novi likovni medije u smislu video, performans, fotografija, instalacije i tako to. Ajde, o tome ćemo pričati nešto kasnije. Već sam ovo dva puta rekao, mi ćemo svema da pričamo nešto kasnije. Šta ćemo sada pričati? Kaži mi, ti si upisala Politehničku školu, ako se ne varam, tu si krenula. Pretpostavljam, također iz tog razloga, tamo je isto bilo. To je bilo jedina opcija gde je bilo nešto slično u umetničkom smjeru, pošto u Subotici još nema. Čula sam nešto da će otvoriti, ali ne znam šta je bilo sa tim. Dobro, i? I završila sam to. Nakon toga sam tehničar za oblikovanje grafičkih proizvoda. Nešto kao grafički dizajn. Dobro. I nakon toga smo se pripremili za akademiju, kao i svi. Nismo upale Marijana i ja. Dobro. Dok je ostalih iz razreda njih petoro, ne, četvoro upalo. Sljedećeg godina smo još nas troje, tako da nas sedmoro iz razreda, lep prosek. Nakon toga niko više nije ni pokušavao, što je čudno. Znači umetnička generacija. Izgleda da jeste. U svakom slučaju, nakon jedne godine pauziranja, smo i Marijana i ja i još jedna devojka upisale. I tako, obe smo upisale na slikanje, ali sam se ja umeđu vremenu prebacila na nove medije. Ajde sad malo nama objasni i gledaocima i meni, ovim snimateljima ovdje u studiju, šta podrazumeva dakle, to tvoje, čime se ti baviš, da li si imala neke izložbe, kako, šta, zašto? Pa imala sam izložbe uglavnom grupne, imala sam jednu samostalnu u Grunfu pre dve godine, ako se dobro sećam, fotografija. Generalno je to video, pa da, uglavnom se sve svodi na video, provlači se sve kroz video. Mada opet ima i performansa i instalacija, sve to u okviru jednog predmeta koji se zove intermedijalne istraživanja. I između ostalog se ja bavim ilustracijom, ali ne postoji smer koji, kako se zove, to pokriva na akademiji, tako da se snalazim kako znam i umem. Ok, šta ti pokušavaš da pokažeš na taj način, da ispoljiš na taj način, ne znam, kroz video, instalaciju? Pa, zavisi od situacije. Uglavnom smo radili za zadatke. Doduše, drugar Nikola Radović i ja, kolega sa klase, smo se udružili, tako reći, i napravili smo nešto što mi zovemo Aldenira.
gde radimo fotografiju koja je nešto slično, recimo, modnoj fotografiji kao visoka moda i slično. I video bilo komercijalni ili eksperimentalni. Recimo, za Senku Bajić smo radili video, ako znaš ko je. Dobro. I radili smo sa balerinom našom Dragom. Eksperimentalni video sa, recimo, produžena ekspozicija u videu. Ali ko dođe na izložbu vidjet će, pošto ne mogu zaista rečima da objasnim. Da, da, da. Ja sam, baš sam pokušao nešto da izvučem da mi kažeš rečima. Eksperimentalni video. Što znači eksperimentalni video? Recimo da koji ne postoji žanr. Nije kao horor, nije kao nešto, nego uglavnom se istražuje video kao tehničke mogućnosti videa. I eventualno se to spaja sa nekom poetikom, ali mi smo u ovom slučaju više koristili kao efekte i pokušavali da vidimo šta se time može da se uspe. E sada da povežemo sve to sa ovom stipendijom. Koliko će tebi uopšte da znači ova stipendija? Ta stipendija je već prošla. Znači, mi smo ti ljudi koji smo dobili stipendiju prošle godine. Dobro. A sada je samo najava izložbe nas koji smo iskoristili tu stipendiju, tako reci. I šta mi je značila? Tako je. Verovatno je pomogla u nekom momentu, ali sada ovako ne mogu da se setim, pogotovo kada tako, odeš u prodavnicu i kupiš ništa i potrošiš puno para, ni ne znaš na šta ti je otišlo. Dobro. Ali u svakom slučaju nisi morala da platiš. Koliko je trajala? Godinu dana, je li tako? 9 mjeseci. Od oktobra do juna. Jeste. Stipendija, je li tako, novčana dobijaš, pretpostavljam, mesečno kao trebalo pomoć za... Trebalo je, ali bilo je nekih tehničkih problema. Ali u svakom slučaju, da, u teoriji dolazi mesečno. Da, i... da, dobila si. Da, u svakom slučaju isplatili su nas na kraju i to je to. Okej. Okay. Rekla si da se svake godine, je li tako, svake godine ima konkurs za tu stipendiju? Da, doduše taj koji je već jednom dobio stipendiju ne može više da konkuriše. Što je i sasvim fair, s obzirom da samo petoro, mislim, da svako dobije svoj red. E sad, ti si tamo upoznala, pretpostavljam, na akademiji i neke druge umetnike koji dolaze iz drugih gradova. Naravno. Reci mi, kako njihov grad ili neka udruženja, kao što je Danilo Kiš, neka njihova udruženja, vode računa o svojim umetnicima, kako to radi Subotica? Pa, iskreno nisam čula da ima nekih udruženja. Uglavnom, ako je neka stipendija, to je gradska, a i to je slično kao i državna, mislim što se iznosa tiče, ali mislim da nisam čula da ima neka, kao neko udruženje ili slično. Ti još uvek studiraš, ili tako? Da, sada upisujem 4. godinu i to je. Dobro. To je to. Kakvi su planovi kada završi 4. godina? Da pokušam. Stvari prvo da završi 4. godina. Naravno, to mi je prvi plan. Da pokušam da upišem master za grafiku knjige, tačnije nešto slično ilustraciji. I posle toga da osvojim svet. Da osvojiš svet? Bravo. Pa to je lepo. To su planovi, pa vidjet ćemo dokle ćemo stići. Sa čime da osvojiš svet? Sa svojim izložbama? Sa ilustracijama. Sa ilustracijama. Da. Kako si to zamislila? Škrta si mi na rečima, ajde. Ja sam uvek takva šta da radim. Da. Nisam baš pričljiva. Mene sad zanima, znaš, ne mogu sad da čekam 10, 15 ili 5, 6 godina u stvari da te osvojiš svet, recimo napred. Pa planiram tako što ću da savladam osnove, s obzirom da je to osnove po pitanju crtanja i crteža i naracije i boje i drugih likovnih elemenata, izuzetno retka pojava, da neko to zna u svetu. Tako da, ako neko to savlada, može relativno lako da se istakne. Pored toga, da u to ubaci svoju autentičnost, svoju ličnu priču i nešto sa čime će ljudi da se povežu. I naravno, neke kreativne ideje i tako bi trebalo da ispadne jedna izuzetno uspešna ilustracija. Reci mi, da li imaš podršku svojih bližnjih u ovome što radiš? Pa, ili ima oni skeptični koji kažu, pa mogla bi početi nešto i da radiš? Recimo da je jedan deo porodice oduvek bio, nije baš podržavao moju umetničku stranu, dok je drugi deo porodice bio izuzetno
ono, velika podrška i on je otac. Eto, sad sam se odala. Ovaj, on je stvarno rekao šta god ti radi, ja ću da te podržim, ja ti verujem i to je to. Jesi li to nasledila od nekoga u porodici? Pa, očigledno od njega, pošto mi on priča da je bio u situaciji kada je posle srednje hteo da počne da radi, zato što je onda bilo da li u severu dobro. Neki dobri posao i onda je njemu očuh rekao da samo ti se školuj, ja ću da radim, pa imat ćeš svoje vreme. A, pa dobro, to je lepo. Tako da, i eto, nastavilo si kod nas. Dobro, i on je tebi dao podršku, da. Baš to. Ja pretpostavljam da nije pogrešio, s obzirom na to da si dogurala, eto, već do četvrte godine i kakve planove imaš, Boga mi. Ja, kaži mi, koliko je u Srbiji to popularna ta vrsta umetnosti i generalno uopšte umetnost? Popularna, u smislu? Koliko je priznata, koliko to ljudi cene? Pa verujem da je, pa sad, tržište kao takvo baš i nije jako. Cene kod nas su izuzetno neopisivo manje nego u svetu. Verujem da bi ljudi cenili da imaju od čega, ali u svakom slučaju... Eto ti dobra čenica. Misliš da ima veze sa tim, je li tako? Pa, sigurna sam da je bolje ekonomsko stanje i ljudi bi vrlo radovali da kupe sebi neku sliku, ali uglavnom sada je jeftinije otići kod Kineza i kupiti print. Tako da, šta ja znam, moglo bi i bolje, ali koliko sam čula i nije loše ako već imaš ime. A jesi li izlagala negdje u inostranstvu, bar u regionu ili nešto slično? Nisam se ni trudila, iskreno i ova izložba nije toliko što sam ja htjela da izlažem, nego smo htjeli da ispoštujemo ugovor, ali vola bih da izlažem tek kada sam spremna, a to neću biti još neko vreme. Tako da u suštini ovu izložbu ću održati i sljedećih par godina, bar do kraja mastera, neću nigde da se pojavljam javno. A ova izložba je kada? Ova izložba je 24. sutra, septembra, i u 8, to jest pola 8 uveče, to jest 7:30 u skladištu, to je u Jadranu. I ajde još za kraj kažemo, dakle, šta je ono što gledaoci mogu da očekuju? Bar od prilike da se spremne na ono što mogu da očekuju. mogu da očekuju koncert klavirski. Ili kako se to već kaže, koncert flaute, zatim Karolina izlaže projekte iz projekte nameštaja i ideje valjda za enterijer, ne mogu tačno sad da se setim čega. Marijana Buljovčić izlaže slike i ja izlažem, kako bi rekla moja drugarica Marijana, čorbu. To su slike, crteži, ilustracije, fotografije i video. Hoće stati sve to u skladište? Trebalo bi, mada jutros je bilo gusto kako smo gledali. U svakom slučaju, potrudit ćemo se. Da. Dobro, ja vam želim puno sreće i eto, želim, bez obzira na to što će bude velika gužva od samih eksponata i svega toga, ja vam želim da ipak dođe mnogo ljudi. Pa, Bože moj, snađi si sve s nekoga, ali tako? Sve će biti na zidovima, tako da bit će mesto. Dobro, samo da se ne pinju po zidovima, eto, to je moda. U svakom slučaju, da, bilo bi korisno. Da. Hvala ti puno što si izdvojila malo vremena, što si ipak na kraju se malo više otvorila i ispričala ono što želiš u svojoj budućnosti. Hvala ti. Nema da čemu, hvala tebi.